trenutno poslujemo stabilno na tržištu, ali ipak mi prvo akcenat bacamo na obrazovanje. Mi smo prvo edukativna ustanova. Okej, to sam razumio. Taj deo, ali naravno, govorimo sad o ovom drugom preduzetničkom delu. Ali svuda u Srbiji se priča da je najbolji kačkavalj mlekarska škola. Otkriću vam tajnu. Mi ga pravimo od mleka. I to ono vrhunsko mleko sa Stare planine. Prema tome... Preko 20 endemskih trava, vrhunska sirovina, vrhunski majstori, svi radnici u radionici su naši bivši đaci. Prošli pečat. Su sito i rešeto, tako je. I sami to biramo radnike, tako je, zaštićeno geografsko poreklo. Tako da, zaista stabilno poslujemo. Količina mleka, naravno, varira sad, ima tu period, jer sam... Do 5,5 tona prerađujemo mleka, već je sad malo više ovčijeg mleka. Recimo, koliko vam je potrebno da otkupite da bi mogli da normalno funkcionišete? Mi zaista potražnja je toliko velika da prerađujemo i 50 tona, siguran sam, da bi postavali. Da bi prodali. Da bi sve to prodali. Naši magacini su uvek, roba nam je uvek unapred raspredata. Gde su da kupci? Kažemo. Kupci su širom Srbije. Već smo razvili širok lanac, već imamo dobavljače iz Beograda koji otkupljuju naše proizvode, imamo iz Niša i oni kasnije to distribuiraju.